Dobro nam ide ovaj challenge. Našli smo veoma kvalitetne videe i evo, ne smijemo se uopšte. Znači, ne, ovo nije u redu, ovo nije u redu, znači nećemo. Gle Gaska, da, poletit će u svemir. I onda ako ti ovdje bude to, nama pomože kompjuter da... Ne znamo kako da setupujemo sve ovo treba. Luka to komplikuje ovdje, ovo je tako prosto. Ovo mora inženjerski da bude veoma solidno. Pa znam si krenem da se smejem, brate, od laptopa. I onda može čokolada da mi bude da mogu da kricu. Pogledajte kako to sve lepo servirano. Ti kažeš šipak ili nar? Ja kažem sok. Hello! Intro. 69% 69% materi. Sam je sve jasnije, zašto? Kreću. Dobro došli drugari nazad na... Ne, to je tvoj uvod, ne mogu ja. Gde ste drugari? Dobrodošli u još jedan vlogmas, ovo je vlogmas broj 27. Tako da, kao što smo juče rekli, odnosno kao što sam juče spomenuo dok smo se vozili u kolima, danas radimo challenge. Ja ne pitam nešto, kako si ti juče rekao u kolima? Kad smo se... Čuti, to je danas, ali... Ovaj vlog... Samo prati. Odlučili smo da radimo Try Not To Laugh Challenge, da bi skratili ovaj uvod koji već traje 3 minuta. Krećemo, 3, 2, 1. Kako ćemo da brojimo? Pa kad budeš montirao. Da, kad budemo montirali vidjet ćemo i onda ćemo da. Eto tako. Eto tako. Nismo ni pustili. Buraz, fokusiraj se. 20 minutes later. Stop. Stani, stalno se zustavi. Ajde. Okej, mamo. Dance, baby. Idemo nešto drugo. Ajde. Funny sports. Funny sports. Dobro, brazeri, moramo nešto... Šta je ovo? Ništa ovo ne valja. Ok, idemo na Try Not To Laugh Challenge Wine Compilation. Da ti radi. Ovo skini. Brate, koliko su glupe fore, znači... Kako si glupa, sestro? Viga, brazer, viga. Kako bi Luka? Kako... Ja, čekao sam da prikoči. Ne, brate, ne. Znači, sačekajte, moramo da nađemo nešto što valja. 6 million, brate, views. Hard. Evo, ajde pravno. Dobro, ajmo dalje, nisam se nasmijali. Dobro, koliko je teror. Ovo ne može se igne. Ne, nisam zadovoljan zato što su videi, znači ako budete ikad gledali... Brate, 24 miliona pregleda, ako ovo ne valja, pa možemo se upijemo odmah. Bolje. Ja, traži nevolje. Kako salto je dobro uradio. Gledaj, gazi ga u najbolji, opa, To mačori, kako si ga udario? Brava me nekega, vi kakva fata. No! Tebra, izbio je sve zube. Kako je smršila stolicu. Gle Gaska, da, poletit će u svemir. Zašto bi? Ode gle retrovizor, nema ga, ne. Samo krcka nešto. Kakav car, ali brate neke bacane. Nećeš jebeti život. Ode nazad u jezero, to je to. No. Lega kako slajduje. Znaš šta ćemo da pustimo sljedeće? Krenuo sam, jesam, izvinjam se, ja tačno pričam, zna moja publika da ja tačno pričam, to je skroz okej. Neki su na novo nisu smiješni jer prosto Amer ima i drugačiji smisao za humor. Bukvalno, idemo. Really, nigga?
Ne, ovo nije u redu, ovo nije u redu, znači nećemo da se snemo. Kako je brzo. 7 and 1, 2, 3. Oh! Oh my gosh! Kakav bog. Da, evo. Ja sam očekivao da bude ono kao... Samo se disme. Try not to laugh challenge, ali da, samo ti polako, samo ti... Još se smijem na ono dva kada oni trčim s kravom. To sam ja u Bosni. Dobro nam ide ovaj challenge. Našli smo veoma kvalitetne videe. Ne smijemo se uopšte. Znači, apsolutno se... Ona bi trčim s kravom. Ti si izgubila. Ti možda izađeš iz videa. Ti si izgubila. Ali... Ali ljudi, ona krava su trčili, tu sam ja u Bosni, bukvalno bežala od veverice. Veverice, ti porediš vevericu i sada da kažem kamion, kravu. Majči mjoj, da. Moram da razumem. Taj pobedio, stvarno je taj pobedio. Jedno svoje kontrolam! Izginuše deca. Jeste. Ćao, brat. Ali što, kako se kaže? Kako se kaže? Kada hodate onako nešto vas boli. Kako se kaže? Čopa. Ćopa. Što ćopa i kao, sve okej, Ali idemo hajde. dalje. Nestaje. I don't fuck with you. Zašto se nije zakucao nekad? And die! Da, ovi su ali čale. Stvarno, čale. Ostaje bez oka. Vidio sam ovo milion puta i nema da se ne nasvijem. Kako se spakao Borazir? On the roof! It's so nice outside, but there's like snow out. I say there was a robbery in about 3 Sve nestala. Ne, ja mislim tu kao 2 metra ima, ona brate nestala do... 24 hours, Boraz, ovo će da ode u resnik s ovom vodom. Drugari, mnogo su nam dosadni videi i moramo da se prebacimo na neki... Drugi. Mi se generalno ne smijemo, samo našim forama. Da, prebacujemo se na životinje. White. Okay. Kakav car, znači strategiju je napravio, ozbiljnu strategiju je napravio. Tako dobro forma. Snowy, are you mad because we're not going to bed? Sladak sad kad je otkine ruku. Comes up from here for me. Ne vidim sve, ne, Jana kuca. Neko treba bude dosadno života da ovo radi jednoj kući. Što me zanimljivo. Ne kaže se ubrzo kao. To je to, završao. Ovaj humor, internet humor, YouTube humor, mi to ne shvatamo. Da, čudno, da. I kad bi nama dozvolili, znaš kad bi se kad bi se tvoj tata bacio sa tobom na stepenice? Nikad. Realno. Nikad, ono. Ja padnem i dobijem batine. Padneš ko mani, još te sve boli, još te ubiju batine. Realno da. A ne, i mi sad tražimo, zato što smo htjeli da bude ovo otprilike realna, odnosno prava reakcija,
tražili smo videe sa namerom i apsolutno to ne valja. Pošto vidim da si se smorio što će ti ovo biti najdosadniji video na tom kanalu, ali ovo ima najviše pregleda. Ne, apsolutno smo failovali, miserably smo failovali zato što realno kad vi pogledate neki video na YouTube-u to je uglavnom smešno ili jednostavno prestanete da gledate, mi smo ovdje failovali, otvorili smo 7, šta želim da kažem? 8 tabova i 8 drugačijih videa i dalje smo failovali, znači nije smešno, realno nije smešno. Ali pobjednik je Enda! On je meni najveći. Bog. Tako da, izvinjamo se na najdosadnijem videu na mom kanalu i eto da. Ne, podržite ga i obavezno se subscribeujte, lajkujte. Mislim, žao nam je zato što bukvalno ovo je vjerojatno Ameri mnogo više smešnije nego nama. Prosto nismo mogli se smijemo neki formalne boli nešto. Završamo video. Kat, hvala što gledali!